Meni je drago da se u ovakvoj atmosferi ili ovakvim razlogom viđamo, iz prostog razloga što znamo se dugo i možda nikada nismo slutili da je što biti tako. Ja se jesam, da tako kažem, rodio da radim ovaj posao, ali si ti bila jedna osoba koja je prenijela i svojim ponašanjem, svojom pojavom, govorila lepo, ne znam odakle, ne pirotski, ali znaš i pirotski, i eto, postala si poslanik, na čemu ti čestitam i smatram da si svojom borbom to zaslužila. Ono što želim na početku, ako želiš nešto da prokomentarišaš ovo što sam rekao, izvoli. Pa evo, ja želim da se zahvalim na ovako lepim rečima, Nešo. I... Ti znaš da ja uvek govorim istinu. Jeste. Pa mi smo to kova. Ljudi to kova da uvek istinu govorimo, jer istina je ta koja je samo jedna. Inače, što se mene tiče, tačno je, ja sam jedno vreme provela ovde u ovom gradu, onda sam se izgubila na trenutak, ali opet ovaj kraj me uvek terao da se vratim. Tako da sam sad u ovim godinama meštanka sela Temske. S vremena na vreme dolazim u Pirot, a eto, životni put je takav da konačno dođoh i do Skupštine. Da, dakle, sad si više u Beogradu nego u Pirotu i moje prvo pitanje zvanično je tvoje iskustvo stečeno onako generalno posle ovog vremena tamo. Pa sad ja ne znam da li treba da kažem kako sam se osjećala kad sam prvi put zakoračila i ušla u Skupštini. Moram da kažem da sam to sve drugačije razmišljala, a doživjela nešto suprotno. Ja sam čak i odbornica ovde na lokalu. I evo u startu hoću da kažem da što se našeg lokalnog parlamenta tiče, to se ne odnosi na odluke koje donosimo, nego na način kako se održava sednica Skupštine, ima neki nivo. A ovo što smo doživeli, pogotovo u poslednje vreme, u Skupštini ni malo nije prijetno i čak i ne volim o tome da pričam. Jer ja sam očekivala da je to parlament, da je to visoki dom, da su tamo ljudi koji su zaslužili da sede u Skupštini, da treba da se donose odluke, a ne ovako kako sam sve videla, kako sam doživela i kako ja gledam kao jedna obična osoba, a ne političarka. Tvoj privatni život, ti si u Temskoj, pretpostavljam da se baviš da li poljoprivredom ili nekim starim zanatima, ti si se okrenula i tome i poslanička obaveza. Kako jedno i drugo usklađuješ? Savršeno je, jer uvek čovek ima vreme za sve ako to voli i želi da uradi. Ja moram da kažem da sam godinama osnivačica udruženja Zlatne ruke Stare planine, u startu bila i udruženja Temštanka, tako da imam taj rad sa ženama, odlazim na te manifestacije širom Srbije, pošto živim na selo, volim da radim i te poljoprivredne poslove, mada sad nešto slabije, ali idem bar na te seminare i kad se tiče permakultura, način proizvodnje, namirnica, zimnice. Ranije, dok sam mogla, onda sam volela da obilazim naš predivni kraj, da idem u pečurke, a i moram da naglasim to da sam evo juče išla na pecanje. Obožavam pecanje, imam taj svoj sportsko-ribolovni klub i godinama sam radila tu manifestaciju sa decom, prvo na Zavojsko jezero, a posle toga na Temštici pod sloganom Uhvati i vrati, čuvaj prirodu, snalaženje u prirodi, a naziv manifestacije je bio Pecaljkom protiv droge. Dobro, ja koliko sećam, ti si ribolovac, lovac. Lovac sam bila, da. Lovac sam bila mnogo davno, jer sam radila u lovačkom udruženju 10 godina. Volela sam da idem u lov, ali ne da bi nešto odstrelila, čisto onako da upoznam naš predivno lovište ili Staru planinu,
A što se tiče ribolova, to sam od malih nogu, tako da sam eto volela i to takmičenje kad je ribolov u pitanju i došla čak i do Dobro, te olimpijade. poslaničke obaveze i ovo. Savršeno mogu da uklopim jer to je nešto što volim. Znači, ako čovek nešto voli, onda može sve to blagovremeno i da stigne i da uradi, pa da ima dosta materijala za čitanje, a ja sam osoba, u stvari i mi smo osobe starog kova koji volimo dosta da čitamo i sav materijal koji ja dobijem od skupštine volim bar da prelistam. Ne moram da ga naučim, ali moram da sam u toku.